razreda osnovne škole Vuk Karadžić Kladovo. Sada ću vam ispričati moju omiljenu bajku. Vuk i tri praseta. Nekada davno u šumi su živjela tri praseta. Oni su odlučili da sagrade kuće i da nađu mesta gdje da sagrade kuće. Prvo prase je sagradilo kuću od slame. Drugo prase je sagradilo kuću od drveta. I treće prase se mnogo potrudilo da sagradi kuću od cigla. Dok su se prva dva brata igrala, veselila i pevala ko se boji Vuka, još tri za groš, tri za groš. Vuka se ne bojim ja, tralalala. Treće prase gradilo kuću od cigla. Nakon toga naišao je Vuk. Došao kod prvog praseta. Pokucao na vrata. Otvaraj. Prase je reklo, neću, hoćeš da me pojedeš. Vuk je rekao, kad ja dunem i vatru sunem, srušit ću ti kuću. I on je duo i srušio mu kuću. Prase se uplašilo i pobeglo kod svog drugog brata. Vuk je za njima brzo potrčao i pokucao na vrata. Otvaraj, praseti su rekli, nećemo, hoćeš da nas pojedeš. Vuk je rekao, kad ja dunem i vatru sunem, srušit ću vam kuću. I on je dugo i srušio im kuću. Praseti su se uplašili i pobegli su kod svog najstarijeg brata koji je imao kuću od cigla. Vuk je za njima brzo potrčao, pokucao na vrata. Otvaraj, prasići su rekli, nećemo, hoćeš da nas pojedeš. Vuk je rekao, kad ja dunem i vatru sunem, srušit ću ti kuću. I on je duvao i srušio, i on je duvao sve dok se nije umorio. Pala mu je ideja se popne na krov, da uđe uz dimnjak i da pojede sva tri praseta. Pre nego što se popeo na krov i skočio uz dimnjak, tri praseta su naložili vatru i sipali vodu u lonac i stavili lonac da se greje na vatru. I Vuk je uskočio, izgoreo se na vatru, pobegao je i više nikada nije se vratio. Prasići su nastavili dugo i srećno. Ova bajka je meni omiljena, ali postoji još mnogo lepih bajki koje deca trebaju da čitaju. Crvenka pa baki svoje žuri, a bit ćemo zajedno, Vuk neka se duri.
Ja sam uspela lepotica, a ovo je moja priča. Ja ti želim da budeš najlepša. Ja ti želim da budeš najzdravija. Ja ti želim da budeš najljepšija. Ja žena imaš žaba srce. E pa neće tako moći, mislili da mi prevarite. Ona se za svoj 15. rođendan ne vredi i čitavog kraljevstva se spavati. Ne, ona neće umreti. Ona će spavati 100 godina. Deco, najlepše su Grimove bajke, zato ih čitajte. Zdravo, ja se zovem Sofija Matić. Ovo je moja knjiga. Nju je napisala Astrid Lindgren i zove se Pipi duga čarapa. Sad ću da vam pokažem neke zanimljivosti o njoj dok vam pričam kako sam naučila da čitam i sa koliko sam to godina. Naučila sam da čitam otprilike sa 5 godina. Brat moj Nikola, on mi je pomogao puno kod toga. Naučila sam također, čitali smo puno put, samo jednom ovu knjigu i jednom u toj knjizi Pipi duga čarapa je glavni lik. I u njoj je bilo mrsko da se okrene kad je išla da se prošeta. Kad se vraćala kući, bilo je mrsko da se okrene. Njen tata je bio mornar, a mama joj je preminula čak kad se bila rodila, čak kad je bila mala. Možda pronađem još puno tih delova i vidite. Zbog toga policajci su na krovu zbog nje, zato što je ona i se mislila da se igraju. I onda je se popela na krov, kad su oni se išli, ona je namerno bacila merdevine, jer ona urnebesna devojčica. Ima drugare Tomija i Aniku, pronaći ću vam njihovu sliku. Jednom kad je došla kod njih u goste, bilo je tamo još nekih ljudi, pa je ona radila sve čudne stvari. I išla je čak i u školu, gde je rekla da se zove pipilata, radijator, sto, bubanj, klavir, vrata, prozor, kućica, čarapa. To je rekla u knjizi. I da znate da je ona baš jaka. To je jako zanimljivo kod nje. I sad ću da možda, verovatno ću naći jednu urnebesnu sliku od toga. Sad ću da je nađem. Znam da sam je negde videla, samo ne sjećam se gde. Da li znate da je ona nacrtala jednu debelu ženu koja drži cvet i mrtvog miša? To je urnebesno, bilo je smešnije kad to čitali. Ima puno još delova. I ima i Pipi ide u cirkus deo te knjige. Otišla je s vama u cirkus i bila je jača od snagatora. Bila je sve uradila tamo, ušla bez razloga jer je jača od snagatora, pa je sve ono šašava stopila. Vidite, ovo se Tomiju desilo, ali posle, ja mislim da posle toga, Pipi je otkinula tom biku oba dva roga. Prvo je otkinula jedan, zato što je bilo, jer joj se može, a drugi isto zato. Pa je onda jahala bika i rekla je Tome Golica, baš lepo plešemo. I ova knjiga je baš zabavna, jer u njoj ima puno zanimljivosti oko toga. Imala je, jednom je došla u posjetu kod njih, jer jednom su je došli lopovi u kuću. Ukrali su nekoliko dukata, ali su se bar lako izvukli zato što je Pipi živela sama u kući. Imala je samo njeno majmunče
i imala je nekoliko soba. Imala je kuhinju, verandu, salon, pa i dvorište malo. Pa je onda koja nje držala na verandi, a njen majmunčić spavao je u jednom krevetu za bebe, za lutkice. I pokrivao se uvek sa pokrivačem za lutkice, jer je taj majmunčić urnebesan. Na slici ima dva čepa od kanti za smeće i svira s njima, jer je on urnebesan majmunčić. Ali da znate, Pipi je Pipi duga čarapa, a ne Pipi kratka čarapa. Da. Pazi ti ovo, molim te. Ovo treba da je knjiga borbe između dobra i zla. Nešto kao bajka u svemiru, je li tako? Imperator Palpatine, Darth Vader i ostali. Mada se meni čini da si ti najveće zlo. Kao prvo krmčiš, kao drugo samo ždereš. Čudi me da nisi počeo da žvaćeš kablove sa 1000-godišnjeg sokola. Osim toga, ja nisam neki krijumčar. Ovdje u knjizi su me ocrneli, a ti si zapravo hteo da prenesemo metode sa Tatooina, a nisi mi rekao da je to zabranjeno. I vidi, molim te kako su me prikazali. Imam kratku kosu i ne nosim prsluk, a nisu stavili na naočare. Dakle, molim te da džedaji, svemirski vitezovi mogu da čitaju misli. Doduše, samo se naježiš kad te onako prodorno pogledaju. A tek onaj robot R2-D2, čoveče, kako me nervira kad počne da pišti. Što mu nisu neki glas stavili? I onaj drugi C-3PO uopšte nije onako stidljiv u stvarnosti. I nije istina da je robot prevodilac, već je robot kućna pomoćnica. Nisu htjeli sad da stave kako je u stvarnosti, jer im to ne bi bilo dobro za film. Osim toga, onaj mač koji nosi luk uopšte nije bio plav. On svetli kao one svećice za Novu godinu. I princeza Leia. U knjizi piše da je zaljubljena u mene. Čuj gluposti. Jesam li je ja nekoliko puta zvao da odemo na kolače? Jesam. Je li ona prihvatila? Ne, nije. Uvek kao, pa udaljen si više od 10 svetlosnih godina. Pa šta? Ja kad joj kažem da je 1000-godišnji soko najbrži brod u galaksiji, ona kaže, pa kao nemoj da trošiš gorivo. Pa ne ide ovo na benzin ili dizel, nismo mi primitivci. I šta je sad ovo? Kakve su ovo mrve po kontrolnoj tabli? Jesi li pojeo sve kolače iz one male pekare na zemlji? Pa to je strašno. Sad moramo natrag. Ali zato kad se budemo vratili stavit ću šifru na frižider. Aha, sad će ti samo kablovi sa 1000-godišnjeg sokola biti jedini slatkiši.
Zdravo, ja sam Anđela Tanić, učenica sam osnovne škole 8. septembar u Pirotu. Kao dete, sećam se, nisam imala mnogo ljubavi prema knjigama. Nisam ih mrzela, ali nisam osjećala nikakvu povezanost sa njima. Izuzetno dobra knjiga koju svima preporučujem. Nedavno sam pročitala Noćnu školu spisateljice Kay J. Doherty. Izuzetno zanimljivu knjigu koju svima preporučujem. Zadivila me devojka Ellie koja sticajem okolnosti upada u loše društvo, ne zna za granice, stalno krši školska pravila pa i pravila policije. Sve se to menja kada je roditelji šalju u Akademiju Simeriju, školu u jednoj zabiti daleko od Londona. Akademija je drugačija od ostalih škola, u njoj se pravila strogo poštuju i ne mogu se izbeći. Nema kompjutera, mobilnih telefona, iPada. Tu upoznaje puno novih drugova i drugarica, privikava se na različite stavove i mišljenja. Nakon svega, kome verovati? Noćna škola krije mnoge tajne. Ko je podmetnuo požar i ko je ubio Ruth? Upoznajte Ellie, devojku koja od hapšenja bira šta će obući za bal. Puno događaja, priča. Kakvu tajnu krije škola? Šta će se naredno desiti? Hoće li biti još ubistava? Otkrićete kada pročitate ovu divnu knjigu. Ništa nije toliko tužno kao kraj koji se sakrio iza novog početka. I kada mislimo da je došao kraj jednog lepog životnog perioda, ne treba da očajavamo, jer nas u stvari čeka neki novi početak. Ovo je još jedna predivna priča o odrastanju i problemima sa kojima se suočava većina dece. Pubertet može napraviti haos u našim glavama. Nije lako izboriti se sa hormonima. Često nas oni nateraju da uradimo jedno, a znamo da je ispravno nešto potpuno drugo. Glavna junakinja Luna naći će se u veoma nezgodnoj situaciji. Osjećat će se kao u igri između dve vatre. Luni teško pada što se sele, ali Jug, njen mlađi brat, pokušava da joj raspoloži. Ona međutim želi da bude deo popularne školske grupice. Pomoću snimaka koje objavljuje postaje cool devojka u novoj školi i druži se sa cool ekipom. Nije znala šta će njeni prijatelji reći za Juga, pa od svih krije da je on njen brat osim od Darija, jer se njihove porodice već privatno druže. Ta grupica, ti klinci sa kojima se Luna druži, stalno ismevaju drugu decu, a Dario se zbog toga sa njima ne druži. I Luni je to smetalo i bilo joj je krivo, ali s druge strane bila je srećna jer ne ismevaju nju kao u prethodnoj školi. Čak su jednom ismevali Darija i Juga na velikom odmoru. Lunu je to mnogo pogodilo, ali i dalje niko nije saznao da je to njen brat. Bila je svesna činjenice da kada bi saznali za njega, smejali bi joj se i rugali. Ali tajno da ima mlađeg brata neće dugo uspjeti da skriva, jer on ulazi u školsko dvorište, maše joj i hvali joj se kako je uspeo da izmeri dugu. Svi su počeli da je gledaju sa podsmehom, pa ona brzo beži u školu. Juga je to pogodilo. Osjećao se utučeno i izdano. Želeo je da pobegne od svih. Napokon Luna shvata da nije važno šta joj kažu drugari i da li joj se smeju, već da je jedino važno da se ne stidi svoje porodice. Iako je Jug dečak sa Downovim sindromom, on nije glup, već mudar i nežan. On je pomogao Luni da bude srećna, tako što joj je rekao: ko ti brani? Budi srećna.
Jug voli sve oko sebe i nikog ne bi povredio. Ali, nažalost, nisu svi ljudi tako dobri. Luna na kraju je bila ponosna i više se nikada nije stidela svog brata. Bila srećna što ga ima i baš kao što lepo kaže, svet bi bio dosadno mesto da smo svi isti. Voljela bih da mogu da zagrlim mesec, da osjetim njegovu toplotu i sjaj. Možda je to želela i Luna, jer postoji neka veza između njenog imena i tog čudesnog nebeskog tela. U svakom slučaju ovu knjigu vredi pročitati. Možda vas natera da češće grlite svoje najbliže i pokažete im da ih volite. Bože, неужели само дела возьму топор, стяну бит по главе, размажу черепу, да сложит в лепкой топлой крови. Ямоват замок, красти дрожат, притаскивая залиты кровью. С тобой, Господи, неужели? Je li ovo ljubav ili bolna jedna potreba da ljubi? Ova želja plava ili želja srca moćnoga i čedna? Ili napor duše koja je malaksala? Je li ova žena koju ljubim zbilja ili sen na prolasku preko moga puta? Ma ne znam. Što misliš da ti odemo na kafu? Ako moram. Molim te. Ajde, idemo. Ćao.
Ali ako hoću na kraju da imam 5, ja moram da učim, ja nema spavanja, nema ništa, ja moram da učim, ja ne mogu... Ne znam, no na međi toga sna i jave vidim moje srce da čezne i pati. I suze kad dođu, rane za krove, ja ni onda ništa od toga neću znati. Jovan Dučić je pesnik ljubavi, hladan i melanholičan. Ljubav je kod njega nestvarna, apstraktna. Ona nije igra ni banalna sreća ili nesreća koja dolazi i prolazi, nego sudbina. Ona nije samo osjećanje, već i misao. U njemu besni želja za ljubavima i uživanjima. On čezne za njom, ali je svestan njene prolaznosti i bola koji ostaje za njom. Dučićeva poezija o ženi daleka je od neposrednog života i stvarnosti. Žena je u njegovim stihovima izvor brojnih vizija i snova. Ona je misao i simbol. Stvarna želja iščezava iz stihova. On peva o nedostižnoj, hladnoj, nemoj i dalekoj ženi. Dok oni mornari od zabave love, često albatrose, silne morske ptice. Ali na tlu sputan i zemlji nevičan, divovska mu krila smetaju da kroči. Mrzim pokret jer narušava celinu. Nikad ne plačem i nikad se ne smijem. Pobeđena nada plače. Smrt, smrt, smrt. Ko polegle sfinge u samoći stare, što kao da rone dno sna nedohvatnim.